Ja sam suštinski jako srećan dok radim ovo što radim. Pre neki dan sam razgovarao sa mojim saradnicima i konstatovao da u ovom izuzetno teškom poslu ja najmanje problema imam sa samim poslom. Svi moji problemi su sa strane. Da li je to menadžment televizije, da li su to političari, da li su to tabloidi i tako dalje, ali sam posao mi još uvijek počinjava zadovoljstvo. Pritisci dolaze uvijek iz kabineta, znaš, oni ne dolaze direktno od političara. Neće nikada tebe zvati predsednik države ili prvi potpredsednik vlade, ne daj Bože, ili tako neko, da ti nešto kaže. On će te zvati da ti kaže da je sve okej. Da li ste srećni sada kad vodite veče sa Ivanom Ivanovićem ili kada ste vodili Cash Taxi? Ja mogu da vam kažem nešto što još nigde nisam rekao, a to je da će od maja najvjerojatnije ponovo krenuti Cash Taxi. Isti je format, to je licenca i mora da izgleda tako kako izgleda, ali na moju inicijativu radit ćemo ga po Srbiji, tako da će svaki mesec biti posvećen različitom gradu u Srbiji. Za mene prvi onako baš značajan trenutak bio Stingov dolazak. Šta je za vašu ličnu karijeru značio to gostovanje? Pazi, šta god da se bude dešavalo na televiziji, na ovim prostorima, ostaće upisano da sam ja prvi uspeo da uradim tako nešto. I mislim da koji god posao da radiš, ako si prvi, a još uvijek i jedini koji uspeo tako nešto, šta ćeš više, šta više želiš? Da li će tebi narod to da prizna, kolegi i tako dalje, to je druga stvar. To vremenom sve dođe na svoje. Ali suštinski je to bilo preveliko, znaš. Sting je jedna od najvećih svetskih muzičkih zvezda. On kada je došao na televiziju, to je bilo opsadno stanje. To su ove čistačice išle kod frizera dan ranije. To je dobar primer za vas. Kad god sednete sa tim licemerima koji komentarišu televiziju i medije, oni će vam prvo reći, zašto ne date malo više sadržaja iz kulture? Mislim, ipak, to sve je strada i tako da. Zato što nećete da ih gledate. Da hoćete da ih gledate, mi bismo vam dali. Mogu odmah da vam kažem da ste vi danas ovde postavili brat bratu 7 smislenijih pitanja nego bilo koji moj kolega ili vaš kolega iz štampanih medija za 7 godina moje karijere.